Dobar dan, ja sam Ljubica Gojgić. Ovo je Pravi ugao. Kao što ste čuli u Dnevniku, na Kopaoniku završen Kopaonik Biznis Forum, ovogodišnje savjetovanje stručnjaka, zaključkom da bez strukturnih reformi nema rasta i ekonomskog napretka u Srbiji. Premijer Vučić dobio je podršku učesnika za stav da nema lakih i popularnih rešenja, a na Kopaoniku se požalio da nije siguran da je odluka da se ne prodaje prošle godine Telekom bila dobra. Na Kopaonik Biznis Forumu i predsjednik Fiskalnog saveta profesor Pavle Petrović upozorio da javna preduzeća predstavljaju veliki balast srpske privrede i da izmirivanje njihovih dugova na neki način i dalje plaćaju građani. O ekonomskim temama danas u Pravom uglu u jednoj kombinaciji ekonomsko-političke analize, budući da mi je takav danas sastav ovde u studiju. Goran Radosavljević, profesor na Fakultetu za ekonomiju i financije i administraciju, nekada državni sekretar u kabinetu u Ministarstvu financija, a danas potpredsjednik opozicionog SDS-a, i Goran Nikolić, ekonomski analitičar. Hvala vam što ste ovde. Kada sam vas pozvala, predložila sam da za početak razjasnimo, probamo da razjasnimo. Da li u kampanji u kojoj analitičari kažu da ekonomija zaista zauzima važno mesto, da li se vlast previše hvali, a opozicija previše kritikuje i ono što, na primjer, stranci hvale kada je o reformskim potezima vlade reč. Evo, da pođemo, Gorane, od vas. Ko se hvali ako previše kritikuje? Ili nema hvale i nema prevelike kritike? Ne, mislim da je oboje, da se i previše hvale i previše kritikuje. Ono što je rezultat, to je jedna skromna situacija, dakle, ekonomska situacija je relativno loša i rezultati su skromni. Dakle, to je i pored pohvala MMF-a i Svetske banke, jer prosto MMF i Svetska banka imaju neke svoje partikularne interese i ciljeve, a oni se svode na to da imate makroekonomsku stabilnost, da ste sposobni da vraćate svoje dugove i da idete u pravcu privatizacije, zato što je to jedna, kako bih rekao, doktrina Svetske banke. Dakle, i to oni očekuju da se dešava, posebno u maju kada bude sledeća revizija. Dakle, mislim da će to biti ključni moment za status pregovora uopšte sa MMF-om, jer to je upravo ono što najviše zanima Svetsku banku, a to u stvari su preduzeća, da li javna, da li ova koja su u restrukturiranju. Mislim da je to ključ. I u velikom Davosu i u ovom našem lokalnom na Kopaoniku čula se ta priča da bi Srbija, eksploatisana je teza, da bi Srbija, ukoliko se nastave reforme i ubrza rast, mogla biti tigar na Balkanu. Srbija bi mogla biti svašta, ali nažalost ona to nije. U prethodne 4 godine, ako pogledate pokazatelje rasta, mi smo negdje ispod proseka regiona. Ne Evrope, ne razvijenih zemalja, ispod proseka regiona. Od 2012. do 2015. mi rastemo manje nego Mađarska. Naprimjer, Mađarska je 2 puta razvijenija, ako ne i više, nego Srbija. Znači, mi polako zaostajemo. Deo toga su neki objektivni faktori krize i tako dalje, ali deo toga je to što stvarno nije bilo reforma, što su ovi neki 3. i 4. izbori od 2012. uključujući neke razne restrukturiranje. Mi stalno živimo u nekoj izbornoj godini, naravno da nema reformi. Ali vlast kaže da je to zato i što je nasleđen haos koji nas je doveo pred vrata bankrota, nasleđen od nekih prethodnih vlada gde i vi... Ministar Vujović je nekoliko puta rekao da su oni u junu 2014. godine bili pred bankrotom i to je potpuno tačno. Pred bankrotom kojih je dovele prethodne dve vlade, Ivice Dačića i druga Aleksandra Vučića, do rekonstrukcije, gde su se nenormalno brzo zaduživali. Znači, vi imate 12. 13. 14. godine zaduženje koje je gotovo 7 milijarde. U takvim uslovima gde su podignute gotovo sve poreske stope, znači to nije bilo 10. 11. 9. 8. Znači 12. 13. 14. godine podignute sve poreske stope, zaduživali smo se, deficit je bio preko 7% i mi smo jednog trenutka bili pre bankrotom, to je tačno. Ali razlog bankrota svakako ne može da bude nešto što ste vi zaduživali pre 5-6 godina. Ali zaduživala se i vlada Mirka Cvetkovića prodajući državne obveznice po veoma velikim kamatnim stopama. To je istina samo za manji deo zaduživanja. Dakle, što se tiče prosječne kamate po kojoj se vlada Mirka Cvetkovića uzimala dugove, dakle ona jeste bila viša, ali tad su kamate bile više. A što se tiče ukupnog zaduživanja, dakle, ta vlada Mirka Cvetkovića zadužila se za 6,7 milijardi, a ova vlada bi za 4 godine, dakle možda projektujemo negde do jula 2016. dakle, negde oko 10 milijardi. Dakle,
Dakle, značajno se više proseku ova vlada, odnosno ove dve vlade su se zaduživale nego što je to radila vlada Mirka Cvetković. Može li opravdanje biti da je reč o potrebi da se konsoliduju dugovi i da je doprinela naravno i svetska ekonomska kriza? Ne možete da konsolidujete dugove. Uzimate se radi kredite sa manjom kamatom da biste vratili one nepovoljnije. Pa to nije rađeno. A s druge strane, čak i ovaj kredit koji je uzet od Arapa je zaista povoljna kamata, međutim uzeti u dolarima i onda se pokazao kao jako skup kredit. Zato što je uzet u dolarima, dolar je porastao 20% u proseku prema evru, sad je to ispao jedan od najskupljih kredita koji su uzeli. Kada se pojavila priča o Tigru na Balkanu... To švajcarci, u stvari, to je slično. Znači imate vrlo jeftine kredite u švajcarcima, ljudi su bili vrlo lakomi na to, dobili su povoljne stambene kredite, na kraju se pokazalo da su ti krediti najskuplji, eto tako je to ispao. Kada se pojavila priča o Tigru na Balkanu, pojavio se i jedan tekst u austrijskim medijima gde su analitičari Hrvatsku i Srbiju nazvali malim Kinama na Balkanu, ali ne zbog velikog potencijala za rast, nego zbog jeftine radne snage. Ovde se dešava zvaničnicima da kada privlače investicije koje su, kažete, neophodne, da kažu dođite ovde, imate dobru, a jeftinu radnu snagu i možete da računate na subvencije. Da li je to dobar put za privlačenje investicija? Nama su potrebne svake investicije, kao što je kolega rekao, bez investicija nema rasta. Međutim, ako mi baziramo svoj rast budući na jeftinoj radnoj snazi, ta industrija koja je došla ovde zbog jeftine radne snage, zbog subvencije, onog trenutka kad ih ne bude više bilo, ona će vrlo lako da ode negde drugde. Tako da, dugoročno posmatrano, to nije dobro. Mada se ja u suštini ne bi složio sa tom konstatacijom da smo mi sve vreme bazirali. Mi imamo neke druge primere, poput Fijata, nažalost, to sada baš i nije otišlo u pravom smeru. Drugi model nije otvoren i tako dalje. Nadam se da će do toga doći. Ali je počela treća smena. A to ide po oscilacijama kada tražnje postoje, radi treća smena, kada nema tražnje. To je automobil, da sada ne ulazimo u tu priču koju se proizvodi kako tražnja krene. Ali to je industrija koja donosi veliku dodatu vrednost. I tu treba praviti razliku između industrije i investicije koje donose veliku dodatu vrednost i investicije koje su samo sklapanje nečega ili investicije koje su u čistu trgovinu. Tačno je da smo ove godine imali gotovo 1,8 milijardi investicija. Od toga nešto manje od 700 miliona su u dobra, mi to zovemo tradable goods, u razmenjiva dobra, u građevinu, u industriju, u prerađivačku industriju itd. Sve ostalo je bilo trgovini i bankarstvo. Nisu to investicije koje nas mogu, mi smo rasli već 10 godina na taj način, evo dok smo stigli. Tako da, u ovom trenutku sve investicije su dobre, ali ako dugoročno baziramo naš rast samo na tome, to neće biti dobro. U jednom velikom istraživanju koje je napravio NIN i objavio u prošlom broju, skreće se pažnja da su recimo od Srbije kao mesta za potencijalne investicije mnogo zanimljivije Rumunija, Bugarska pa i neke zemlje neposrednog okruženja, da je recimo Makedonija imala veći rast u 2015. i da je imala i Crna Gora veći rast, a da Srbija je tu na začinu. I čak, nažalost, u tom istraživanju, ono što gde smo čak i relativno dobri, to su plate, stavljene su plate iz decembra. A decembar je mesec kada se isplaćuje 13. plata u nekim preduzećima. Dakle, čak i to nije, čak i taj jedan svetla tačka tog istraživanja, čak i ona se može pomračiti. Druga svetla tačka je inflacija? Pa inflacija je, da, svetla je tačka, ali je... I to je, i tu smo, pošto su ove druge zemlje imaju nižu inflaciju, mada ja mislim da inflacija bi trebala da bude više. I mislim da to zaista bi Narodna banka morala da bude malo aktivnija i u kursnoj politici da podigne inflaciju, zato što nam je to način da podignemo poreske prihode. Dakle, ja sam generalno i zagovornik jedne fleksibilnije monetarne politike u smislu da bi kurs trebalo malo da depresira. Dakle, to je jedno, bolje to raditi nego smanjivati plati. Mislim da to je jedna od poruka sa Kopaonika, a na Kopaoniku se mnogo govorilo o javnim preduzećima. I sad ja ne znam da li je više to postalo mit ili je to zaista realnost. Ljudi misle da su javno preduzeće jednako gubitaši. Završeni računi pokazuju da nisu. Da nisu sva javna preduzeća gubitaši. Ove godine smo videli da i Srbija Gas se može od gubitaša pretvoriti u... E da, to sam htjela da vas... Bilo je prognozirano da će biti 35 milijardi u gubitku, završili su u plusu nešto preko 2 milijarde. Ali je država preuzela dug. Ali je država, da. Tako je. Preuzela je dug, automatski su vam preuzeli obaveze i vi imate dobit. Sa druge strane, podsjetit ću da je podignuta naknada za transport.
od koje se čak i Agencija za energetiku ogradila, 60 miliona su dobili tokom prošle godine samo te naknade koje uzimaju za transport gasa. Tako da sa te dve stavke, mislim, to nije tržišno poslovanje, pa ste i poslali profit. Ali Dušan Bajatović kaže prvi put su mogli da naplate dugovanja u visini od 80% i gas prestaje da bude socijalna kategorija. Ali cene gasa i nafte su pale 5 puta. Ako sada ne mogu da naplate, ako ta preduzeća ne mogu da plate 5 puta jeftini gas, nije baš 5 puta jeftini, sad to je druga tema, zašto nije 5 puta jeftini ako je na svetskom tržištu pala cena, ako po ovoj ceni ta preduzeća od kojih oni naplaćuju ne mogu da plate gas, treba ih sutra odmah zatvoriti. Kako će plaćati kad se cena nafte i gasa bude vratila na preko 100 dolara? Šta je recept za Srbijagas? U jednom tekstu predstavnik Svetske banke u Srbiji napisao je da prepreke reformama predstavljaju javna preduzeća i među njima naveo upravo i Srbijagas. Pa, zaista mi za Srbijagas nije mi potpuno jasno. Postoji tu naravno i problem da vi ne možete školi da isključite gas i zaista tu je, mislim da je jako bitno ipak imati u vidu da ta preduzeća nose socijalnu komponentu i da posebno to kod EPS-a. Pa da, EPS nije samo socijalna komponenta. EPS je neko koji je firma koja daje Srbiji konkurentsku prednost zato što ona daje firmama jeftinu struju. Dakle, te firme koje dođu u Srbiju imaju taj niži trošak. I dakle, to je nešto što... Ali taj niži trošak plaćamo posle... Da, plaćamo, ali mi na taj način subvencionišemo kompanije koje rade u Srbiji. Mislim da mi nemamo druge načine da postaknemo nekoga da radi ovdje. Dakle, mislim da su subvencije, po čemu se razlikujem verovatno od većine ekonomista, mislim da su subvencije, nažalost, jedini način na koji naša privreda može da funkcioniše i da privuče nekog investitora. Dakle, bi bila subvencija, pa i kroz struju, to su indirektne subvencije, teško da mi možemo da budemo konkurentni. Dakle, plate, kad ste pomenuli plate, da, pa mi imamo, dakle, uz Makedoniju i Albaniju, naše plate su najniže u regionu, negde oko 365 evra, recimo, i zaista su one su značajno niže nego plate u Kini. Dakle, to ljudi mora da znaju. Dakle, plate u Kini su značajno više nego plate u Srbiji. Dakle, ali... I to nije dovoljno da priključimo neke značajne investicije, mada ima investicija i ja bih pohvalio te investicije. Dakle, investicije koje dolaze zbog subvencija, koje dolaze najčešće iz Nemačke i Italije, najveći broj ih iz tih zemalja, su zdrave investicije, to su investicije koje stvaraju izvoz, koje potpuno posluju u skladu sa, dakle, ostvaruju profit, nemaju gubitke, ne koštaju državu, isplaćuju svoje radnike, uplaćuju se pošteno. Ali sad se pominje investicija u Obrenovcu gde se navodno da će se davati 20 i nešto hiljada evra za jedno radno mesto na već pripremljen teren i uz kompletnu infrastrukturu. Ako je to samo jedan put i ako imate dobre investicije... Ali ko garantuje da oni neće da odu posle 8 godine? Ali ko će doloži ogromne, da napravi hale, infrastrukturu, sve i da ode? Infrastrukturu dobija kao i plac na komena. Dobije halu, dobije infrastrukturu, ne plaća nikakav porez 10 godina, dobije dovoljno para da te radnike plaća narednih 10 godina, on ne investira ništa. Nije se desilo to. Kako se nije desilo? Desilo se na mnogim mestima. Dešava se u Fijatu. Pa ne, dešava se naravno i što se tiče Smederevske železare. Ali generalno to nije čest slučaj. Dakle, generalno se pokazalo da te investicije koje su, dakle, srednja preduzeća, nekde oko 500 zaposlenih, dakle, da je to najbolje nešto što nam se desilo u poslednjih 15 godina. Dakle, to je da je to najzdraviji deo privrede i to ono što je izlazno rentabilno, to je ono što vuče naš izlaz. Ja vidim u tome budućnost. Ja prosto vidim da smo mi u suštini, dakle, neko ko treba da bude komponentaž za Nemce i za Italijane. I mislim da je to, nažalost, jedini put. Ako mi mislimo da budemo zemlja visoke tehnologije, mislim da ljudi imaju problem sa razmišljanjem. Ne radi se samo o tome. Pitajte Siemens da li je ikada uzeo dinar subvenciju Srbije. Reći će vam da ne i ne planiraju. Siemens ima izjava na njihovom sajtu, čini mi se, jedna, gde oni zapošljavaju još 200-300 ljudi. Skoro je to bilo i ne traže subvenciju države. Zašto? Ne treba im. Ne treba im. Kompanija koja svoje poslovanje bazira na subvencijama države, direktnim ili indirektnim, ne može da radi. Ali imate, ja sam ovde u studiju čula i kontraargumente, čula sam argumente, recimo jedna Slovačka je celu svoju privredu podigla na subvencijama. Podići privredu na subvencija i održavati je 15 godina subvencija su različite stvari. A to nije održavanje. Dakle, vi subvencije su, dakle, one su trenutne. Dakle, vi date subvencije i posle toga više nema. To nije tačno. Znači, sve kompanije koje sada proširuju proizvodnju kod nas, također tražili subvencije. Ali za nova radna mesta. Dakle, vi jedno radno mesto platite, ja mislim zaista da nije skupo platiti radno mesto i 10.000 evra, ako će to radno mesto da bude trajno.
A to u suštini jeste. Vrlo mali broj slučajeva. 10.000 evra je godišnja plata. Jeste, ali jedne godine. Dakle, ali vi imate čoveka koji je obezbeđen i koji će sutra da kupuje druge robe i da stvara nova radna mesta. Dakle, ljudi, daj Bože da nam dođe samo tih koji hoće da uzmu subvencije i da otvore prerađivačku industriju. To ste vi u potpunu pravu. Dakle, ključno su te razmenjive robe. Dakle, vi investicije koje dolaze dakle, u prerađivačku industriju i u agrar, pre svega, ali ova vrsta subvencija pod znacima navoda koja ide u preduzeća poput EPS-a, gde Fiskalni savet konstatuje da niti su smanjili plate kao u celom javnom sektoru za 10%, nego samo za 2%, a posle su ih, ima indicija, i podigli tokom 2015. godine, preveliki broj zaposlenih, ogromne plate na svim pozicijama od najniže do menadžerske. Mislim da prosto bez rasta cena struje, da budemo opet nepopularan, pošto ja nisam političar pa mogu da pričam bez tih ograda. Dakle, mislim da je ono što je bitno za EPS, on mora dakle, zaista izvršiti famozno restrukturiranje, to su i najavili, videli smo. I to je zaista dobro kada je pitanje EPS, ali ključno je da taj EPS je zaista faktor dakle, socijalne politike, faktor naše povećane konkurentnosti i da i on mora povećati cene struje ili se na taj način smanjiti nepotrebnu potrošnju. Ako samo kaj mogu da komentarišem, socijaldemokratija nije socijalizam. Nisu niske cene, subvencionišemo i sve tako da je. Socijaldemokratija u Nemačkoj, u skandinavskim zemljama podrazumijeva visoke cene, svi plaćaju visoke poreze, a onda oni koji nemaju država subvencioniše i preraspodeljuje. Ja se slažem da u EPS-u je potrebno da bude tržišna cena. Veliko je pitanje šta je to tržišna cena u našim uslovima. To je duplo veće, to je nerealno. Tržišna cena u našim uslovima. Da li EPS plaća ugalj isto kao što plaća firmu Nemačkoj? Sigurno ne plaća, tako da tržišna cena određuje. Ali druga bitna stvar je da povećanje cena struje u EPS-u bez restrukturiranja tog EPS-a i bez smanjenje gubitaka je bacanje para u bunar. MMF je, raniji saziv MMF-a ovde u Beogradu, sećam se, dao je jednu analizu koja je govorila ne znači nužno da bi cena struje bila skuplja. Pogledajmo šta se dešava unutar EPS-a, koliko ima ljudi koji ne zarađuju svoje plate. Tako je. To je analiza. Svetska banka je skoro radila sličnu analizu. Kako vam se čini potez premijera da smeni prvog čoveka EPS-a, za koga Nedeljnik Vreme podsjeća da je jedini, jedan od retkih u javnim preduzećima izabran po konkursu i na osnovu nekih kvalifikacija, smenjen zbog dva nova Audija. Kad ne možete da smenite direktora Srbijagasa, što mi je to koalicioni partner, koji isplaćuje 13. platu. Sa zamrznutim članstvom. Ali ovaj nije sa zamrznutim članstvom, tako? Koji daje 13. platu, vi njegov pominjete, a onda, pošto morate da pred izbore uradite nešto ili ste obećali, onda smenjate direktora EPS-a. Mi smatramo da i jedan i drugi loše radi, trebali su da odu. Nije da ja sada jednog branim i tako dalje, ali ne vidim da će se smenom direktora ništa promeniti. Pričamo o... Ja sam juče čitao ponovo ekspoze premijera iz 2014. godine. Nisam našao, apsolutno, osim nekih retkih stvari koje su se same od sebe desile, da je bilo šta pomereno vezano za ekonomske stvari. Pogotovo kod EPS-a i kod javnih preduzeća. Kako vam je izgledao taj trenutak zaista iskrenosti kad se kaže možda ja nisam imao dovoljno hrabrosti da uđem u prodaju, da se odlučimo za prodaju Telekoma i možda je i premijer podlegao tim pritiscima javnosti, kako on kaže, kampanji koja se vodila da se Telekom ne prodaje? Ja sam i pre nekoliko godina kada se prvi put prodavao Telekom bio za prodaju i mi smo tada napravili veliku grešu postavljajući maksimalnu cenu, minimalnu cenu prodaje. Postavljajući minimalnu cenu prodaje oterali se sve potencijalne investitore jer prodaje je pregovora, ne ja ispod ove granice neću ići. Međutim, sada su oni napravili ponovo istu grešku, oni su bili preopterećeni time moramo da dobijemo cenu koja je bila ponuđena veća od prethodne i sa tim opterećenjem su oni ušli u privatizaciju. Ja sam apsolutno bio za privatizaciju Telekoma, ne zbog toga što on ne treba da bude državni, nego što kao privatizovan može bolje da odgovori na tržište, da bude još profitabilniji i tako dalje i tako dalje. Tako da, ja ne mislim da smo sve izgubili. Je li to prodaja poslednjeg porodičnog srebra, prodaja Telekoma? Pa, dakle, kada pogledamo od ovih javnih preduzeća koja mogu da se prodaju i da su to neke ozbiljne pare, zaista je, pošto zaista mislim da EPS bi bilo zaista vrlo kritično i socijalno posmatrano prodavati, dakle, u suštini to je preduzeće koje najviše vredi, a da je u državnom vlasništvu.
Tako da je, to se može i tako posmatrati, a naravno u suštini je ono što je zabrinjavajuće kada je u pitanju Telekom, to je da kada se izuzme ovaj fiksna telefonija i kada se pogleda na mobilna telefonija, dakle njegov udeo na tržištu konstantno pada. Tako je. I to je opasnost. Ne to što je državni, ne to što nije privatizan, nego što prosto gubi tržište. Investicije, te kod fiksne telefonije, po meni, bit će katastrofalna situacija. Vi sad imate... U perspektivi to je veliki problem fiksne telefonije, a ona će opadati. Tako je. Vi treba da uložite 1-2 milijarde da biste... Fiksne telefonije su još uvijek one stare parice. Vi sad imate optiku koja je u svakom domu, a imate fiksnu telefonu koja je bazirana na nečemu što je zastarela. Ko će da investira 1-2 milijarde u taj Telekom? Kako mislite da će se rešiti pitanje Železare? Železare Smederevo, 22. marta tender, 1. aprila otvaranje ponuda i očekuje se da se pojavi kineski strateški partner. Ja mislim da ako se to desi, mislim da je to bit će jako dobra vest. Dakle, meni to izgleda toliko dobro da prosto sam, kao da kažem, suviše mi dobro to sve izgleda da uspemo da udomimo Železaru i da ti ljudi sačuvaju svoj posao imajući u vidu stanje na tržištu. Mislim da dugoročno meni se čini da je čak RTB Bor u boljoj situaciji, zato što za razliku od Železare da nemamo ni koks ni rudu, dakle dve glavne komponente, u Boru barem imamo kakvu takvu rudu. Dakle, imamo neke fabrike koje su, odnosno kompleks u metalurgiji vezan za to. Tako da mislim da dugoročno meni se čini da ako bi već birali šta da spašavamo, da treba spašavati RTB Bor, zato što on ipak ima neku, kako da kažem, barem ima nešto što je naše, dakle, i ne moramo sve da uvozimo. Sve se ne može, to je ta teza, sve se ne može prepustiti tržištu. Aktualna vlada insistira na tome da postoje mesta i postoje proizvodnje. Jedna od njih je RTB Bor, Rudnik Resavica, Železara, koje toliko vezuju ljudi, porodica za svoju sudbinu, da ih je prosto nemoguće precrtati. Ja se sa tim delimično slažem, ali vi morate da napravite jedan održivi plan i da se njega držite, koji će koliko toliko smanjiti gubitke u tim preduzećima, da se tako izrazim. Vi imate EPS koji ima ogromne gubitke. Vi imate Železaru koja trenutno radi potpuno netransparentno, mi ne znamo šta se dešava u Železari. Umjesto da to bude javni podatak. Obećavan je profit do kraja 2015. Železare, nemamo profit. Ali imamo tu nepovoljnost na svetskom tržištu gde je cena... Tako je, ali to treba da se izađe i da se kaže. Znači, prosto jedna takva netransparentnost, jedna takva obećanja opet nas dovode u situaciju da ovo sad, ako budemo privatizovali Železaru, otvara mnoga pitanja koliko će to nas košta, šta su to neke skrivene stvari koje mi ne vidimo itd. itd. Ja se slažem da kad je Bor u pitanju malo bolja situacija, rudnici su također specifična situacija, postojao je jedan plan reorganizacije tih rudnika, neka od tih okna treba zatvoriti svakako, ali neki rudnici mogu da rade za elektroprivredu, za neko drugo tržište i tako dalje. Imati rudnike sada bez proizvodnje električne energije, što niko ne radi u svetu, kopate ugalj i prodajete, to je puno besmisleno, ali povezati te rudnike sa i raspisati tender. Mi nemamo ni jedan kapacitet za proizvodnju električne energije koji je izgrađen, ne računamo ove male hidroelektrane, ni jedan kapacitet, 40 i nešto godine. Jedino sada stanari u Republici Srpskoj su pušteni u pogon i to je jedina investicija u regionu u poslednjih 48. I ako to EPS nije sposoban, a očigledno nije sposoban, zašto blokira nekog drugog da to radi? Zašto država ne radi na investicijama? Rudnici mogu da se ponude nekom ko će da proizvodi električnu energiju. Dobro, bit će Kostolac, da budemo pošteni, bit će Kostolac za 2 godine verovatno u funkciji. To je u stanare najveća investicija, dakle, mislim da je 350 megavata. Dakle, zaista velika investicija, naravno kineski kredit. Velika tema i Kopaonik foruma, biznis i uopšte u javnosti, taj famozni višak zaposlenih u javnom sektoru. Ja znam da se vi s time ne slažete, ali sad čujemo da se, čuli smo i u ovoj emisiji, da i ministarka Kori Udovički smatra da je zahtev i taj sporazum koji je vlada potpisala na neki način sa MMF-om obavezujući se da 75.000 ljudi iz tog sektora i došli bi na aprički nivo javnog sektora. Ministarka Udovički kaže da bi to unelo haos. Ona danas govori o otpuštanju 14.000 ljudi, neki će otići sami, a da će
praktično zahvalit ćemo se cifra ljudi koji će dobiti otkaz je 9000 i to kaže po hirurški preciznim kriterijumima. Kako vi to razumete? Ja mislim da je šansa da neko ko ima političke veze dobije otkaz minimum. Dakle, i imajući u vidu da sam ja, to stalno ponavljam, radio u jednom javnom preduzeću, odnosno agenciji, gde se 70 ljudi trebalo dobiti otkaz i kakav je godinu dana je vladao potpuno nervno rastrojstvo među ljudima. I imajući sve to u vidu, ja mislim da jedini način da se javni sektor minimalno smanji udeo ljudi koji radi, odnosno broj ljudi koji radi u javnom sektoru je samo prirodni odliv, ništa više. Dakle, mogućnost da se to uradi, a da ne bude politički ili rođački determinisano je... Sad, taj prirodni odliv može na dva načina, penzija i da plate se smanjuju dodatno, tako da ljudi više ne žele da rade u javnom sektoru. Tačno, to je isto, dakle, plate u javnom sektoru će biti zamrznute do 2018. Mislim da je to realnost. Dakle, to treba ljudi da shvate. Ali privilegija je raditi u javnom sektoru zato što je nesiguran posao. I zbog toga ove priče, sve o otkazima, stvaraju kod ljudi takav psihološki pritisak i mislim da je gubitak je posla, posle gubitka člana domaćinstva, najteža stvar koja čoveka može da pogodi. Dakle, prosto zbog tih nekih, to je dakle 2% javnog sektora, tih 9000 ili čak i nešto manje. Dakle, mislim da trebaju da stave tačku na to da kažu imamo, dakle, prirodni odliv, imamo zamrznute plate i završili smo s tom temom. Ali takođe postoji dokument koji je potpisan sa MMF-om koji kaže bit će otpuštanja kada je MMF... Imaćemo najmanji javni sektor u regionu, a da ne pričamo o Evropi. Kada je delegacija MMF-a sada bila, skrenuli su pažnju da primećuju da se to ne dešava. Prvo ću da kažem da je meni drago što ministarka sluša što opozicija priča već godinu dana, a to je da mi u suštini nemamo višak, ne na taj način kako su oni to odredili. Deo opozicije. Deo opozicije, dobro. Sa druge strane, ako pogledate analize, analiza postoji na sajtu ministarstva za državnu upravu, lokalnu samoupravu, koja kaže da mi imamo jedan od najmanjih javnih sektora u Evropi. Da, ali i lošu strukturu. Tako je, ali lošu strukturu. I mi, da kažem, socijaldemokratska stranka, da budem precizan, već godinu dana priča da pre od bilo kakvog otpuštenja treba uraditi optimizaciju. To je ovo što sada ministarka kaže hiruški, precizno. Nije to lako. Imamo više direktora i funkcionera nego što imamo ljudi koji mogu da rade... Ne samo to, koliko ste puta čuli da neka reforma nije sprovedena, da se vratimo na reforme, zato što nemamo kapacitet? Koliko ste puta? Ja slušam svaki dan. Nemamo kapacitet. Pa kako nemamo kapacitet? Imamo 70.000 više zaposlenih ljudi. Sada nemamo kapacitet da iskoristimo fondove Evropske unije za poljoprivredu, jer nemamo niz agencija koje su potrebne. Nemamo dovoljno inspekcijskih službi, nemamo dovoljno ljudi koji se bave evropskim integracijama, nemamo dovoljno inspektora u poreskoj upravi. Mali katastar imamo, ljudi neće da veruju zašto su gužve. Imamo, dakle, gužve, imamo mali broj lekara, imamo mali broj profesora. Dakle, prosto su svugde, a mi pričamo o prevelikom javnom sektoru. Ali priča se ovde uglavnom o javnoj upravi. Ali to je jako mali deo. Javna uprava mi je ukupno sa lokalnom samoupravom 70 nešto. To je jako mali deo, to je sedmina. Kako mislite da će se završiti ta saga sa viškom zaposlenih? Pa završit će se, ja se nadam da će ono što se ja zalažem će pobediti, ne zato što se ja zato zalažem, nego zato što je to linija manjeg otpora. Da neće biti otpuštenje. Pa naravno, ja mislim da. Nama je potrebno da povećamo efikasnost državne uprave, to je ključno. Efikasnost otpuštanjem na ovaj način nećemo da dobijemo. Zar neko misli da je učitelj u školi u Nemačkoj efikasniji od našeg učitelja? Pa isto su efikasni. Isto su efikasni. Ovo je prima samo 10 puta veću platu. Radnik u katastru u Nemačkoj je efikasniji nego radnik. Da sumnjam da je efikasniji. Apsolutno je efikasniji. Probite dobijete građevinsku dozvolu u Nemačkoj, probite dobijete u Srbiji. Pa to nije, ta nemogućnost da se dobije građevinska dozvola nije da zbog tog radnika u katastru, nego zbog nekih drugih volšebnih... Da li, kad ste zadnji put vadili nešto iz katastra? Ja sam u prethodne 3 meseca skoro 20 puta išao u katastar da rešim neki svoje probleme. Direktor IKEA se žalio ministarki Zorani Mihajlović da ima velike probleme da dobije svu papirologiju. Ja se slažem da nisu radnici... Sigurno nisu krivi. Naravno, radnici rade koliko mogu. Uđete tamo u Republički katastar, potrebno je 3 puta više ljudi. Ali na taj način nećemo rešiti ništa. Potrebno je da digitalizujemo upravu. Zašto ja treba da idem u katastar da dobijem javnu evidenciju o listu nepokretnosti kad to mogu da skinem kući na svom kompjuteru? Evo vam za kraj blic pitanje o kome nije bilo mnogo reči na Kopaoniku. Ne znam da li zato što se ideja u startu smatra neodrživom. Nije bilo mnogo reči o povećanju plata i penzija. To obećavaju u predizbornoj kampanji gotovo sve opozicione partije. Pa i sam premijer kaže
Sledi nam period oporavka i vidjet ćete, živjet ćete sve bolje i bolje. Plate i penzije će biti progresivno povećane. Ja mislim da realno ili nije? Da mislim da nije realno i da samo treba sprečiti otpuštanje i ne treba povećavati. Apsolutno je realno. Prošle godine smo, kada sklonimo plati penzije, svi ostali rashodi, i to je laž, što je premijer rekao na Kuponiku, da su smanjeni rashodi, za primjer, za robe i usluge, povećeni su rashodi za robe i usluge 14-15%, povećeni su rashodi i za subvencije i za neke druge rashode države, a smanjeni su samo plati penzije. Znači, ima prostora da se uštedi na nečemu drugom. S prošle godine studija Svetske banke koja kaže da samo u 4 segmenta možemo da uštedimo više nego što smo uštedili platim i penzijama. Tako da, realno je, ne preko noći. Znači, oni ko kaže mi ćemo sljedeće godine kad dođemo za 6 mjeseci na vlast vratiti plate penzije, to nije realno, apsolutno. Hvala vam puno što ste govorili za Pravi ugao. Hvala vama na pažnji. Ostanite uz program Radio Televizije Vojvodine.